Hvala. Gospodine predsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre, dame i gospodo iz ministarstva, ovaj amandman, kao što je moja koleginica pričala, vrlo značajan, pre svega u smislu sledećeg amandmana, jer pretpostavljam da je intencija ove skupštine i naravno samog zakona da se što je više u mogućnosti smanji broj ovakvih najtežih, najgnusnijih krivičnih dela kao što su pedofilija i silovanje. Nažalost, u samom tekstu zakona, što ja ne mogu da krivim sadašnje ministarstvo, jer smo mi kao vlada predložili ovaj zakon, koncipirano je da se on pre svega odnosi na pedofile, čime bi bili u jednom ozbiljnom problemu, o čemu ću i kasnije pričati, da naša država neće po uzoru na druge zemlje Evrope da dobije i registar silovatelja. Zašto je to važno? I zašto apelujem na sve poslaničke grupe, kad već vlada nije imala razumevanja da usvoji ovaj amandman, da se dobro zamisle i da učinimo nešto korisno i nešto što će biti dobro, jer ćemo suprotno morati još jednom da radimo isti posao. Sve zemlje Evrope, pa tako i Srbije, moraju da imaju ovakve registre, jer nije samo suština postojanja registara da se neko naknadno kažnjava nakon odsluženja zatvorske kazne, odnosno da postoje pravne posledice osude, već da se spreči činjenje ovakvih krivičnih dela. Podsetiću vas, ako ostane zakon u tekstu kome jeste, on će se pre svega odnositi na pedofiliju, znači one osobe koje su učinile krivično delo pedofilije prema maloletnom licu, trpeće sankcije. Postavlja se pitanje šta, ukoliko neka osoba siluje devojku do 18 godina, na njega se ovaj zakon neće odnositi. Ako to uradi sa osobom od 17 godina, on će se primenjivati. Mislim da su ovde u pitanju bolesne osobe, da su u pitanju višestruki povratnici, što mislim da vrlo dobro znate, i da sigurno uzrast osobe njih ne sprečava u svojim zločinačkim namerama. Usvajanjem ovog amandmana bio bi preduslov je da se usvoji sledeći amandman, čime bi ovaj zakon se odnosio ne samo na pedofile, već i na silovatelje. I Srbija bi dobila i bazu podatak o silovateljima, njihovu DNK analizu, sprečavalo bi se njihovo putovanje u inostranstvo i ovaj zakon bi zaista u punoj meri mogao da ispuni svoju svrhu. U tom smislu apelujem, pričat ću kasnije oko drugog amandmana konkretno na što se odnosi, na koji način bi se to postiglo, ali da shvatite ozbiljnost, jer ukoliko ostane tekst u neizmenjenom zakonu, u izmenjenom tekstu kakav je sada, mislim da će se pred Narodnom skupštinom vrlo brzo naći neki sličan zakon koji će napraviti i registar samih silovatelja. Ovim sprečavamo jedno dugoročno zlo, činimo jedno dobro delo za društvo i mislim da ne treba nikome da bude sporan ovaj amandman i sledeći i mislim da uopšte ne treba bude tema bilo kako politikanstva, jer ono što je problem za sadašnju vladu i vladajući većinu ukoliko ne usvoje amandman, prilikom prvog sledećeg krivičnog dela silovanja neko bi mogao zlonamerno da kaže da ste hteli da napravite registar, ovako nešto se i ne bi desilo, pogotovo kad pričamo o povratnicima. Znači, apelujem vas da dobro razmislite i da u danu za glasanje odlučite se da usvojimo ova dva amandmana koje su pre svega izuzetno korisna za građane Srbije. Hvala.